Železnička stanica naselje Radin Do. Najprej ima mnogo prigovora za šesti kolosek, pa su mi sa stanice objasnili da ona mesta sve do ulice su njihova, da oni brinu o tome. Vidimo tamo ima i nekih nešto kao popustovarišta, da li je to železničko ili je neko stavio, ne znam, ali ulica kad pada kiša to je jezero, to je prvi problem. I drugi problem, odnosno predlog, ja sam juče rekao, da su ljudi iz Radin Dola razgovarali sa predstavnicima Žaničke stanice i da je predloženo da se iskoristi sada ova izgradnja, rekonstrukcija pruge, da se napravi, kako smo juče rekli, podhodnik od ulice Ruzmarina pa ispod, da se izađe tamo, jer juče sam bio, to će danas objaviti, dogovorili smo se da bude tako, jedna žena je rekla, tu je strašno, tu deca prelaze, škola će da počne, prelaze prugu, jedina sreća što nema vozova. Projektom rekonstrukcije je predviđeno upravo ono što ste sad napomenuli, da se na toj lokaciji izgradi takozvani podhodnik, znači to je jedan podzemni prolaz koji će od ulice ići ispod železničke pruge i izlaziti tamo kod železničke stanice. Znači to je jedno tehničko rešenje koje će omogućiti bezbedan i nesmetan prolaz pešaka. Tako da mi se nadamo da će Železnice Srbije u projektu rekonstrukcije to kvalitetno uraditi i da će stvarno svi žitelji, ne samo deca, Radin Dola moći da prolaze bezbedno ispod železničke pruge. Jer rekli su mi ljudi od tuda i jedni i drugi da prvi razgovor, oni su vam doneli tu predlog pismeni, da prvi razgovor je bio građevinski će biti teško, ali to nije vaša briga, Železnica će to raditi. U smislu izvođenja? Da. Pa gledajte, mislim, to je već u projektom predviđeno, tako da tu neće biti nikakvih problema, samo izvođenje je moguće.